Poštovani gledalci, mi smo se već uveliko raspričali, ali tako je to kada se nađu tri žene u studiju. Osim mene, tu su naravno i dve divne dame i sumiramo utiske sa Kopaonika. Meni su se pridružile Tanja Pujin, glumica, i Slavica Hinić. Ovoga puta one su ispred umetničkog pres karavana. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Dobar dan, bolje vas našli. U, super, odlično. Odlično. Pa vidim da su baterije pune, je li tako? Preplanule. Preplanule, kažu nam. Da, kako je bilo na Kopaoniku? Auh, odakle krenuti? Ajde, ti si sveže, da, Tanja je duže ostala, pa ona je ovako bukvalno stigla. Da, pa prvi put, posle jako puno godina sam otišla na Kopaonik i to je, da kažemo, netaknuta pitoma priroda. Nije netaknuta divlja priroda, nego netaknuta pitoma priroda. Izvori, gejziri, vodopadi, izleti, hrana, ljudi, sve. Sve je bilo stvarno na vrhunskom nivou. Ja sam toliko prijatno iznenađena da vi ne možete da shvatite. Znači, svako buđenje je bilo, jao, kako crno više ostajem u sobi. Pri tome pola šest ujutru. Da, ja moram da izađem da gazim po Verosi, jao, kakve su ove planine, pa ja moram da idem da šetam. Ali ne znate zaista što je lepše, da li priroda ili domaćini Grand Hotel Spa nas je ugostio. Zaista mislim da smo imali najluksuzniji hotel. Mislim da nas nisu ugostili. Da može nešto više od toga, eto, to su nam dali. Znači, oni su nas gledali ovako kao malo vode na dlanu. Sve što, znači, mi nešto trepnemo ili pogledamo, oni, da li je sve dobro, da li je sve u redu, želite li, može još bolje. Ja kažem, ma ne može bolje od ovoga, budite potpuno mirni da zradite najbolje na svetu. Dobro, što je interesantno, recimo, na Kopaoniku, kojima zaista imate toliko mesta da obiđete predivnih, ali opet je lepo da isto vremeno možete i da se kupate na planini. Znači, u toploj vodi sa pogledom na vrhove, na zimzelene šume. Da, Grand Hotel ima otvoreni bazen sa toplom vodom koja je 34 stepena, a napolju vam je 17-18 stepeni, a pogled vam je na staze. Tako da i sunce je tu, i konobar je tu koji vam donosi pićenice ako hoćete, uživancije. Da ne pričamo centar spa unutra koji je stvarno na svetskom nivou fenomenalno. Fantastičan. Da, evo, mi imamo prilike da pogledamo i fotografije. Ovo su igre na travi. Dobro, ali po tome se vidi kako ste se pravili. Fotografija je, jel tako, dovoljno... Pa znate šta, ona više voli da se slika, ja ne. Ona me mučila sve vreme i hinjela. Slikaj tamo. Verite, meni je to bio odmor posle IHK vremena. Tako je zanimljivo, zapravo, kad ste sa njom, vi ste uvek kao na filmu. Znači, kod nje je uvek neko dešavanje i prosto je uživanje. Slavicin rođendan, da. Jel da? Jeste. Vidite ovi pogledi, još šume gore, ovo šetnje. Možemo da spomenu, ova fotografija mnogo govori, to smo otkrili jedan gejzir u sred nacionalnog parka Metođe, jel tako? Dosta smo pešačili, ja mislim, jedno 45 minuta dok nismo otkrili ovu prirodnu lepotu, dakle, izvire voda. Zato je, nema dovoljno nekako putokaza, nego, kao, postoji putokaz, ali tamo snađi se. Tako da smo se snalazili, našli smo taj izvor, gejzir hladne vode, koji uvek ima isti pritisak, istu visinu, mlaz baca i temperatura vode konstantno cele godine. Ne menja se. Ne menja se, da. Slavice, htjeli ste? Znači, ja sam samo htjela da dodam ono čuvenu, onaj refren iz pesme Svi na planine, jer tamo nema zime. Stvarno je bilo. Znači, jako divno i nama je drago, mislim, meni je drago kao osnivač umetničkog pres karavana, koji je pre već 3-4 godine, tačno 25. maja, da ponovim još jedno 2012. koji je osnovan i koji vodi i umetnike i novinare na vrlo zanimljiva putovanja od Triglava do Vardara. Posebno smo ponosni kada možemo da predstavimo lepote naše zemlje. Evo, tu su ti vodopadi. Evo ga vodopad. Ne, oni su otišli ranije, ja sam ostala kasnije pa sam se pentrala uz ovaj vodopad. Ona ne bi mogla se uzbrati, to je ovako uzbrdica. To je ovako, to je popravljen uglom. Pa jedan deo je malo teži. Ali mi smo pre toga, dan pre toga smo promašili put pa smo se pentrali, stvari pešaka do neke strne staze za skijanje. Najgore. Najviše staze. Evo, tako to izgleda. To je Pančićev vrh tamo. Jao, ja sam brala i trave, a ona nije. Ali moram da kažem ono što je interesantno, znači Tanja, osim što je zaista sjajna glumica, ali koja potpuno se sad bavi drugim stvarima, to ti možeš da kažeš nešto o sebi, da je Tanja otkrila nešto vrlo interesantno i zato je toliko bliska sa prirodom i prepoznaje svaku travku. Mi smo samo na putu do Kopaonika sa Tanjom doživali fantastične otkrovenja. Ona je zapravo iz prozora, sa prozora uspela da svaku travku i cvet prepozna i da kaže zašto služi. Stvarno?
Tanja se bavi organskom hranom, organskom malom svojom mini poljoprivredicom u sred Rima. Pa sad ti kaže nešto na tu temu, pošto je to zaista vrlo interesantno i nisam čula. I nismo znali, da. Da. A, stvarno, imam već godinama, par godina, oko 3-4 godine da imamo i organsku baštu. U Rimu. U Rimu, malo ne iza moje zgrade, bavim se proizvodnjom, sve, znači sve. Na stvari, nema maline, ribizle. Toliko sam se patila sada kada sam videla ove divne, to su u Koponičkom kraju malinjeci izgledaju kao vinogradi svugdje u svetu. Ja to nisam videla nikada. To sam uživala. Žao mi je što nisam mogla da uberem koje malinjeci nisu bile još zrele, ali je bilo oduševljenje. Tako da ja sam umeđu vremena kad smo išli na vodopade, uskočila u njivu jednog seljaka koji je tipa, to su 6 kuće u sred neke nedođe i onda sam ga zamolila da mi iskopa koren rena i da mi daje, da mi je čovjek iskopao 3 korena rena. U srednje dođe selo 6 kuća, oni, evo ti sine ren, da mi kažeš kakav je bio. Da li tetka lepa mi je dala sir, kajmak, jaja i recept kako od lista, od rena da spremam sarmice. Pa jel možemo da dobijemo taj recept? Možete, sve isto radite kao sam. Samo sa sarmice od zelja, sve to isto radite, samo što je malo pikantnije, ko voli pikantnije, onda malo stavite, ko voli sa paradajzom, ko voli sa sirom i kajmakom, zavisi kako vam je raspoloženje. Eto, to je to. Ono što je interesantno, što je bilo sezona. Evo, kad ne briš, curi nam voda. Ali dobro, bila je sezona branja lekovitih trava, jel tako, to si prepoznala. Ona trava koja je gospođa... Virak se zvala, bukvalno ono sve padinama beru, prilazimo ovoj ženama koje što berete, svako virak bera. Tako da je to interesantno. To je list, sorry, bere se lista, može i cveće, to je da kažemo onako ženski čaj za oboljenje, sorry, protiv preventive oboljenja ženskih mokraćnih puteva u starijim godinama. To se više pije radi preventive. Dobro, mnogo toga ste i vi naučili, ali i naši gledalci vašim dolaskom. Ja sam sve žive zaustavljala po planini. Kako vidim da neko nešto radi, ja sam čak i biciklistu koji se jadam ovakav uspor. A inače, ako ponikujete po tim biciklističkim turama, oni nude, evo i Grand Hotel isto nudite biciklističke ture uz neki svoj aranžman. Tu su biciklističke ture, adrenalinske ture, spajan, relaks i tako dalje, ali kažem, bila je biciklista koja je Tanja isto morala zaustavlja da ih nešto pita. Pa da to su morali tražili. Sad ne znam li to i profesionalno, pošto ja sam tu, ja sam sada zapravo kod tvoj PR, ne znam kako, ili kuma ili PR, sve jedno, pošto Tanja osim... I kuma, da i kuma. Osim filmova, naravno, koje je ostavila iza sebe, ili tako, se bavi dokumentarnim emisijama, radi na Rai televiziji, tako da ja mislim da je prosto sad što je doživljena materijala odlična za neku emisiju. Preko sutra i odmah ulećemo u kadar zato što smo dobili neku finansijsku podršku od Ministarstva kulture za neki projekat koji smo napisali o ženama koje žive na tlu Italije, a potiču iz cele bivše Jugoslavije. Lepo, interesantno. Ali žene moraju samo da budu umetnice. Da se bavi bilo kojim umetničkim poslom. I onda se skupljamo i dovodimo. Dobro, umetnost je sada relativna stvar. Tako možemo da pronađemo i da nazovemo umetnikom nekog i ko... Imamo dve devojke koje rade samo performanse ceo život. Iz Užica su. Znači imamo njih. Onda imamo iz Makedonije isto neka devojka koja samo igra ceo život tip-tap, bavi se tim stilom. Ne znam, pevačice, muzičarke, balerine, ma sve što smo pronašli da može da bude neka jugosfera i da može da nam odgovori na tih 7 zadatih pitanja, to radi. Divno, pa ti se zapravo uklopaš u slogan Pres karavana od Triglava do Vardara. Jeste, da. To su žene koje su se okupile u Italiji povodom različitih nekih... Da, one žive u Italiji i sve i onda smo tako napisali scenariju, ideju i to je prošlo i doviđenje, prijatno radimo sada. I divno, možemo da poredimo televizije ovde i tamo? Pa ne znam, možda, verovatno možete. Hajde da ju poredimo onda. Pa ne znam, ne znam. Ne biste. Ja radim u dokumentarnom... Dobro. Ja radim, kako se kaže, prikupljanje dokumentarnog materijala. Ja ne znam kako to izgleda ovde, kako to rade ovde dokumentarci. Pa dobro, možemo da se pohvalimo. Mislim da je to isto. Možda je to relativno, možda bude možda malo bogatiji, ali nije to to kao... Mi sa nekim skromnim sredstvima ipak uspevamo. Profesionalizam vlada i ovde kao i tamo. Kao i tamo. Što se tiče umetničkog Pres karavana, šta je ono što predstoji u nekom narednom periodu? Pa evo, ono što nam je ostalo nekako ono u krvi, što bi nastavili, jeste sada
filmski festival u Puli koji pratimo već 2 godine. Iako smo, evo, skoro smo se i vratili iz Pule, pratili smo, ja mislim da sam i bila povodom toga, srpski festival, mislim da je 9. bio po redu u Puli i evo sad nastavljam u tom smeru, gde ćemo sigurno im imati u smislu da predstavimo Srpski kulturni centar sa nekim programom koji će da bude kao prateći program tog filmskog festivala. Lepo. Drage dame, hvala vam što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd. E, hvala vama. Da pozdravimo Kopaonik. Ćao, Kopaonik. Ćao, grad. Ćao, svima. Vidim da vam nedostaje, ali dobro. Vratit ćemo se, kako da ne. Ne, naravno, ovo iskustvo koje smo imali zaista mora da se ponovi. Ja bih čak ali ne u zimskom periodu, dolazit ću u letnjem periodu. Planina nije podređena samo zimskom turizmu, Kopaonik sve više i više se radi na tome da bude podređena i letnjem, i letnjoj sezoni. I mislim da je stvarno mnogo lepše nego zim. Kako Slavica reče, hajdemo u planinu, tamo nema zime. To je moj poziv svima. Hvala vam još jednom. Prijetno, hvala.